Zdravo dragi moji, u ovom receptu delim se vama jedan od najlepših kolača po receptu moje bake iz one njene stare sveske iz 1960. Potrebno vam je 5 jaja i najpre odvojite 5 belanaca, pa jako čvrsto umutite sneg od ovih 5 belanaca, mutite par minuta dok ne postane ovako čvrsto. Zatim uzmite margarin ili puter, šta koristite, pa izmerite 100 grama, bilo bi dobro da je otopljen ovako na sobnoj temperaturi. Zatim dodajte 100 grama kristal šećera, 100 grama mlevenih oraha, pa u ovu smesu dodajte i 100 grama brašna tip 500 za kolače. Možete dodati i jednu malu kašikicu praška za pecivo, pa u tu smesu dodati i umućena belanca. Zatim uzmite mikser i na nekoj srednjoj jačini sve ove sastojke dobro promešajte. Vidjet ćete kako treba da izgleda ova krema. Ovo je jedan od jednostavnih, veoma ukusnih starinskih kolača. Kada ste dobro umutili kremu, evo ja ću vam sada prikazati njenu gustinu. Dosta je kremasta i čvrsta, fina krema. Jako lepo miriše. I ovo je jedan od top 3 mojih omiljenih kolača što se tiče bakinih recepata. Sada sam pripremila tepsiju dimenzija 20 x 30 cm. Obložila je papirom za pečenje i ulićemo koru koju smo spremili, odnosno kremu za koru. Dobro i ravnomerno rasporedite da bude jednako sa svih strana. Kada sam počela sa pripremom kolača, ja sam svoju rernu uključila na 180 stepeni da se jako dobro zagreje i sada ćemo odneti da se ova kora tek zapeče. U preostalih 5 belanaca dodajte 100 grama kristal šećera, pa uzmite mikser i jako dobro umutite ovu smesu dok se sav šećer dobro ne rastopi i dok smesa ne postane svetlo žuta, ovako kao moja. Kada ste to uradili, već je prošlo kod mene nekakvih 10 minuta, kada se ova kora tek zapeče, znači tek kad se stvori taj gornji sloj kore, izvadite iz rerne, kod mene je prošlo 10 minuta i sada ćemo da prelijemo i ovu kremu od žumanaca. Dobro i ravnomerno rasporedite, a rernu smanjite na 100 stepeni. Dok ovo pripremate, pa odnesite da se sada kolač suši u rerni. Za to vrijeme spremit ćemo fil. Treba nam 100 grama mlevenih oraha, 100 grama kristal šećera i ja ću dodati 4 štangle od 80 grama čokolade. Može se dodati i 3 štangle, to je opcionalno. I dodajte 50 ml mlijeka. Pa odnesite na ringlu koju ćete zagrejati na srednju temperaturu i polako otopiti sve ove sastojke. Treba da dobijete jako gust fil, ovu kremu. Kada se šećer rastopi, fil je spreman da ga premažemo preko kolača. Kolač sam pekla još nekakvih 35 minuta na 100 stepeni. Kada vam se ovako uhvati korica, on je gotov. Molim vas, pratite, ovo je najvažniji deo. Sada premažite fil i možete odgore posuti sa malo mlevenih oraha po želji, tako ide po receptu. I najbolje je ovako da koristite papir za pečenje jer je najlakše. Jako lepo se seče i najvažniji deo je zapravo pečenje, tako da bih jako voljela da vodite računa o tome. Nemojte da rerna bude na više od 100 stepeni jer ovaj kolač u ovom drugom delu treba da se suši i treba da dobijete tako prhku koricu i da se on ravnomerno svuda ispeče i da bude jako mekan. A ujedno i izuzetno hrskav, zato molim vas obratite pažnju prilikom pečenja jer bih jako voljela da i vama uspe. Ovaj kolač je toliko ukusan, ja vam zaista ne mogu opisati. Znate, već na kanalu sam pravila London kocke štangle, kako zove po bakinom receptu iz 1960. Ovo je također jedan recept od
bake jednako star, jednako ukusan. Ja vam ga od srca preporučujem. Sastojci su apsolutno provereni jer ja uvek od tih starinskih recepata volim da pratim taj iz bakine sveske u kojoj je ona pisala i onda znam da nikad neću pogrešiti. Tako da vam zaista predlažem da obavezno isprobate nešto ovako ukusno. U njenom receptu se ovaj kolač zove šarene štangle, ne znam kako ga vi zovete ako ste ga ikada pravili. Pišite mi vaše utiske u komentarima da li ste isprobali nešto, ako niste obavezno probajte. Hvala vam mnogo na gledanju i ljubim vas sve puno!